I pozdrav svima ljudi, ja sam Little Squirrel i danas igramo Survival Games posle mnogo vremena. Da. Konačno mi se vratio kompjuter sa popravke i konačno imam Windows i novi i tako da sada mogu da konačno igram i da snimam i sve ostalo. Igramo Brawlera naravno, mislim to se neće promijeniti, mislim promijenit će se, igrat ću i Beastmastera naravno i Horsemana i svašta drugo, ali Brawler je najjednostavniji. Ja, dobro, uzeo sam dobre stvari. Ove na početku mogu da ubijem bar jednog klika. Evo, bit ćemo ovog klika odmah ovdje. Evo, vidite, on je gotov. Ja igram tako. Odmah te rukam, nema čekanja, nema ostalih stvarčica. Ujebote, ala me šukno. Nema niko. Što? Dobre. Yes. I on skače. Da, jebema mater! Kurac više, kako ga ne smori da me vije 2,5 sata. Kada sam full diamond jebote. A, primit. Naravno. Ubio sam ga! Idemo na super drop, nema predaje bre! Idemo! Evo primate. Pa da, primate. Pičku materinu! Idemo drugu partiju ljudi, pošto ova partija je bila veoma šugava. Sad čekamo drugu, igramo Riverton Castle, jej! Inače, posle 2,5 godine i više, posle 2,5 decenije, znači ušlo je u legende, ono, u mit. I ušao da će staviti parkour, onaj, u lobiju i evo, konačno ljudi, imamo parkour, jej! Oh my god, posle ono koliko vremena, jebote. Ja već i zaboravim za Maja, pak se onako... NEEEE! Dobre, uzeo sam sve skoro. Sve sam skoro uzeo. Ne, uzeo je onako govno. Već ovako naći da se tuče, vidjet ćete. A, dobro, neka doći. Samo neka doći. Ovdje je vjerojatno neko. Enak. Tako. Pa ti smari kevu svoj, znaš. Ha! I daj recite mi ljudi što se desilo sa runnerom. Nema runnera više, šta je ovo? Tu sam vidio danas kad sam ušao. Šta se dešava? Nema ga, nestao runner, šta se dešava, ljudi? Zbog čega to? To zbog gana, zbog mene. Ološ, jedno. Vidu ovog. Tako je, ju da sam umro, znači. Ubio bi se. Da, ne crafting table, to je ovdje.
Tu je crafting table, znam, dajem ruku, ako nije tu, dislike. Jej! Dobre. Lik. Boys. Preživeo je. Dobre. Ja bunny hopujem, evo. Bunny hop, jej. Koje sranje, znači ne vjerujem. Realno bunny hopujem, brate, ajmo realno. Evo napišite u komentare da ako ne bunny hop. I još jedna supply, to je to. Ne! Jaj! Koliko sam imao sreće sada, ju. Da je velik. POBEDA! Ne mogu da verujem! Šta se dešava ovo sa mnom? Kako igram dobro, znači ne mogu da verujem. Ljudi, pobedili smo. Ovo da. I to je to, ljudi, što se tiče ovoga klipa. Nadam se da se svidio. Ako jeste, bacite share, subscribe, comment, naravno like, to ne mora, ali najvažniji subscribe i comment, to mi je nešto najbolje. Tako da vi to, ako hoćete, komentarišite nešto, bilo šta, napisite samo VP, ako hoćete. I mi se imamo u sljedećoj epizodi koji će biti uskoro, sad ću krenuti malo onako da češće snimam, pa se mi vidimo. Puz!